Ono što je vama jako bitno, decu, to je da se između sebe takmičite. To ćete imati priliku svaki put, na svakoj radionici. Da, učite da igrate šah, ali da, da vidite gde se nalazite u šahu sa svojim vršnjacima. A drugo, sledeći nivo koji ćemo mi se truditi za vas da organizujemo su takmičenja. Jer ja sam naletela na jedan problem godinama kako sam držala šahovsku sekciju, je bio baš taj nedostatak šahovskog kluba u gradu. Jedno vreme šahklub je živeo, ja sam dovodila decu u šahklub, tu su se deca dalje upućivala, nadograđivala, i kada se on ugasio, nisam imala više kome da se... Kada deca krenu dalje, kada su im potrebna neka šira znanja, priprema za republičko dalje svetsko takmičenje, nismo imali organizaciju koja je stajala iza toga. Ja se sad nadam da će se ovo promeniti i da će šah zaživeti uz vašu pomoć i našu, znači da ćemo biti zajedno uporni u ovome, jer evo, ja tolike godine igram šah i dalje ga volim. Šah je jedna od retkih igara koja je još uvek nedorečena do kraja. Znači, igra koja se uvek može nadgrađivati tako da ne postoji neko ko je savladao 100% šah. Ja sam ukratko, najkraćem pripremio, jer istorija šaha je zanimljivo je reći nekoliko rečenica, posebno zato što su tu i roditelji, o istoriji šaha koja je zaista bogata i ovi krajevi su vezani za šah, jer deo istorije šaha je vezan za keltski narod, a malo ljudi ovde zna da je naše naselje jedno od najstarijih u Evropi, da su ga u stvari u početku Kelti naselili, tako da je, kao što je bogata istorija ovog grada, tako sa sobom vuče i korene šaha. Jedan cilj je da deca nauče da igraju odlično šah, ko bude želeo bar da se bavi šahom, a drugi je da steknu neke sposobnosti koje će im koristiti u životu, generalno u školi, tako dalje, ne samo da nauče da igraju, da budu šahisti, tako da mislim da je dobro ako vole, a verovatno vole čim su došli ovde, i u vašu podršku i našu podršku moći će da dođe do tih nivoa.